Žitelji 14 sela koja gravitiraju ka budućem autoputu na koridoru 10 moraju da obilaze desetak kilometara da bi došli do regionalnog puta koji vodi ka Nišu. Meštani sela Sopot ne mogu da dođu do svojih imanja. To su neki od razloga zbog kojih su danas protestovali kod Sopotske petlje. Autoput seče naš priključak i mi tražimo priključak na alternativni put. To je glavni motiv okupljanja, a razlog što smo se okupili ovde zato što do današnjih dana je upravo dobije papire od direktora koridora Babića o čemu se radi i projektnu dokumentaciju Sopotske petlje. Do sad to niko nije rekao, to je u pisanoj formi nama dostavio. Svi su pričali usmeno. Potpredsednik opštine u stvari je kontaktirao izvođače radova koji su obećali da će u roku 2-3 dana samo dok oni su prešli, da će nam naprave tu prolaz. Znači da možemo prolazimo baš tako su izričito rekli do jesen. Dok ne bude regulisano petlja i šta znam. Od toga nema ništa. Znači vinograd, detelina, kukuruz ne može da čeka. Nemamo autobusko stajalište za decu. Decu nam šalju da idu putem bez kolovoza preko mosta još 500 metara dalje. Zimi na minus 20 na ledna. Ja ne znam gde to ima. Onda tu priključke za u vikend naselje Begov most nisu sva priključke, svi priključci urađeni. Imovina ima oko 40 hektara vinograd i to je već zapušteno taj deo Parasenja, jer nema gde da se ljudi izađu da se priključe dođe da to obave i da urade. Vršilac dužnosti direktora koridora Srbije Zoran Babić rekao je da je upoznat sa problemima meštana ovih sela. 1. septembra ćemo završiti petlju Pirot-Zapad, tada će se to kruženje smanjiti na 4 km. Problem sa pristupom poljoprivrednim gazdinstvima, odnosno parcelama, ćemo probati da rešimo u narednih nedelju dana, da iskoristimo neke gradilišne puteve, da im omogućimo da tim gradilišnim putevima oni dođu do svojih parcela da bi mogli da ih obrađuju i da ih koriste. Ja to ne mogu u ovom trenutku da kažem da je izvodljivo, dok se ne iskonsultujem sa strukom, sa projektantima, sa ljudima u koridorima. Ukoliko postoji i promil šanse da se to uradi, mi ćemo u narednih 7 do 10 dana omogućiti pristup i poljoprivrednim gazdinstvima. Babić je rekao da su idejni projekat petlje predali na reviziju Ministarstvu građevine, saobraćaja i infrastrukture i da tokom iduće nedelje očekuju povratnu saglasnost. On ističe da će Sopotska petlja biti izgrađena do kraja godine. U gradskoj upravi Pirot smatraju da je neophodno hitno rešavanje problema sa pristupom poljoprivrednom zemljištu. Meštani su potpuno u pravu gde treba izgraditi nadvožnjak ne samo radi njih, nego uopšte i radi Stare planine i radi svih nas koji gravitiramo u ovome delu. Međutim, treba sačekati, pare su obezbeđene, projekti su napravljeni, sad malo strpljenja i bit će sve kako treba. Zoran Babić rekao je da će sa predstavnicima mesnih zajednica ponovo razgovarati idućeg četvrtka i da će im tada izložiti moguća rešenja.